se vidi čovjek. Ali šta da se radi kad se ne može? A šta vi kakvote kažete za ovo? Ne valje, ne valje. Ne valje, ne valje. Ne može se objasno izaći na to. Nemoj da galanite jedan po jedan. A vi gospodine šta kažete za ovo? Da li valja, ne valja? A? Evo, upravo se nalazimo u Novom Sadu, na najlon pijaci. Evo, beše najlon pijaca. Evo, od jutra se ovdje štrajk, o čemu se radi, da li vi znate? Pa ne daje nam da uđemo unutra. Tako sam obavešen. Da dalje ne znam, mora da pitaš nekog drugog. Znači, ovdje se stvaraju jako velike guže, koliko vidimo, ima auta na sve strane. Ne dozvoljavaju ulaz do ujutru, do 7 sati, jel? Da, da. E, Merke, ti jako 10 sati. Aj, daćemo večera što sve. Nemaju babu šta kada.